U susret nove sezone Zvezde Granda Specijal, Siniša Medić, Vesna Milanović, da li je sve spremno za spektakularni početak? Pa kada su Vesna Milanović i Siniša Medić u pitanju, uvek je sve spremno i to, ja mislim, jedno dve nedelje unapred. Tako je, vidiš kako ima taj sjaj u očima i taj osmeh koji govori da je zadovoljan. Siniša je sam po sebi esteta, uvek vodi računa o svakom detalju kada je reč o našoj emisiji, od gostiju, scenografije, košuljice. Dobro, ali Siniša je taj koji brine da sve bude besprekorno. Imamo sjajne goste u prvoj emisiji, u drugoj emisiji. Već smo ušli duboko u novembar kada je reč o našim gostima. Sve je dogovoreno, sve su same zvezde. Prošle godine smo bili ubedljivo najgledaniji kada je reč o našoj emisiji. Subotni termin 13.30, nijedna druga televizija, uključujući i javni servis, nije imala gledanju emisiju u terminu kada nas dvoje imamo Zvezde Granda Specijal. Na tome smo beskreno zahvalni publici. Da, tako da, evo i prva emisija, ja mislim da će da onako grune maksimalno Rada Manojlović, Suzana Jovanović i Aleksandra Mladenović. Tako hoćete onako bolje. Upravo sjajni gosti su jedna karakteristika vaše emisije. Kako vam to polazi za rukom? Mislim, ja ne znam koje sve zvezde nisu bile, ali uvek nas iznenadite, i to ne samo izborom gostiju, već i nekim sjajnim pričama. Naročito, Vesna, ti umeš da otvoriš sagovornike. A ja umem za zatvorim sagovornike. Mi imamo to podeljeno. Siniša voli da se šali, Vrcav je duhovit, jako duhovit, i oni to vole, tu njegovu stranu, a ja volim da s njima pričamo onako malo privatnije kada je reč o tim nekim emotivnim temama. Mislim da Siniša sa svojim 20 i kusur godina iskustva u ovom poslu, takođe i ja, 20 i nešto, smo došli do tog stadijuma da kada gosta pozovemo telefonom, uvek nam se javi na prvu i uvek se lepo dogovorimo. Kada nije gost, to samo znači da je tog termina kada je nama snimanje bilo, on bio zauzet ili ona. U svakom drugom slučaju nama se svi javljaju na telefon, samo zato što Siniša znaju da nema iznenađenja. Mi smo vrlo fair i uljudni domaćini, emisija je zabavnog karaktera, šalimo se, pričamo, nikada nikome nije neugodno u našoj emisiji, ukoliko to jeste, mi svi znaju da mi emisiju snimamo, XY puta smo izašli u susret i rekli nema problema ukoliko je neko se rasplako ili osetio loše ili nije bio dovoljno lep. Siniš i ja smo dobri domaćini i to u montaži sečemo. Da. Ono što je interesantno da Vesna i ja imamo jako dobro, u očima se sporazumevamo. Bukvalno. I to je, to ne može da se opiše i to je jako teško jednostavno pronaći takav tandem. I ona mene pogleda, ja tačno znam da nešto treba da malo čačnem, onda ona mene da zna da ono kaže, ali nije najbolje njeno. Siniša! Jer Siniša ima tu dečačku energiju, još uvek. Ti životni dinamizmi njegovi su izuzetno jaki, kao da ima 20 godina. On ima tu, malo me podsjeća na Sašu Popović, ima tu jaku energiju i u sekundi bi sve, ako može da stane u sat i po, ali ne može. I onda, a ja opet, ja sam ona koja malo spušta. E sad imamo goste koji obožavaju da jako se lepo kapiraju sa Sinišom i umeju da se šale. Postoje gosti koji prosto imaju tu neku mirniju energiju, pa možda ne žele, ali to, mi smo zaista se trudimo da sa svima budemo dobri. Ali znamo, već posle toliko godina, tako mi tačno znamo kakav je gost i šta voli, šta ne voli, nekad ga malo više onako, desilo nam se nekada da nam gost dođe onako da je miran, da nije za neki intervju, i onda mu bude super. Ludilo totalno. A i gledalci, poznaju nas gledalci, mi poznajemo gledalce, tako da je stvarno sve nekako, ne mogu da fraziram, ali zaista ne radimo, nekako se zabavljamo. Da li ste... Nadam se da ovo naši nadređeni nisu čuli, da se mi zabavljamo. Da li ste možda tu energiju koja krasi vaše emisije, da li crpite na odmoru, evo leto se završilo, kako obnavljate energiju i spremate se za nove izazove? Ja mislim, treba da nas vide posle dve emisije kada snimamo, kako kući dolazimo i kako je napajamo te baterije, ali jednostavno jesmo uživali ovo uživali, na leto. Boga mi jesmo, da. Ali smo i preko leta radili, čuli se, bili na raznim nekim meridijanima ovoga sveta, ali nije ni važno, i sa gostima smo se čuli i dogovarali i tako. Zato kažem da već do novembra imamo spisak gostiju. A da li postoji neka neostvarna želja, nešto što niste, neko koga niste uspeli da dovedete iz bilo koga? Ja, ajde reci si, Ki, moja neostvarna želja je Žarko Laušević. Žarko Laušević, Zdravko Čolić, naravno, Željko Joksimović, tako da postoje neki ljudi koji bi voleli da... Ali doći će nam, doći će.
Nadamo se da će doći i da ćemo ih gledati u ovoj sezoni emisije. Mi se nadamo isto. Poštujemo Zdravkovu odluku da recimo ne voli te neke studijske emisije, voli da bude napolju. Mi bi napravili u parku ako treba. Tako je, tako je, tako je. Jasno. Da li imate neki poseban ritual pred emisiju pa da krene, što bi se reklo, da li bacite vodu da krene uspešno ili nešto drugo? Pa kad bi bacali vodu, ja bi presušila, bi mi česma. Uvijek dolazimo na vreme, dolazimo 2 sata do 3 pred emisiju, pijemo zajedno kafu, pravimo košuljicu, dogovaramo se sa ekipom koja radi našu emisiju. Posle emisije Sinišu je uvek kao dobra koleginica vozi kući. To je tradicija. Može posle toga da se ide negde, ali prvo ja njega odvezem kući, preslačenje, tuširanje, pa se onda ide negde na vino, piće ili šta već treba. Znaš te, bitno je to da mi, Vesna i ja, imamo to da dođemo, što ona kaže, 2-3 sata ranije. Ne zbog drugeg, nego zbog nas, zbog da se nas malo spustimo, da popijemo kafu, da popričamo malo. I onda na tenane, ono, znate kako, šminka, garderoba, frizura kod žena i tako dalje. I onda da uđemo lagano u studiju. Aj, najpre smo mi samo ljudi. Mnogo nam se stvari lepih i tužnih dešavaju kroz život. Dešava se XY puta da se nešto na dan snimanja ili 2-3 dana pred snimanje, pred sezonu, desi nešto što vas emotivno podigne ili prilično spusti, što vas povredi, budete tužni, nesrećni, zato ovaj drugi uvek uskače da pomogne ili ukoliko ovaj nervozniji malo preuzme više na sebe i tako. Važno je da gledaoci ništa ne primete. Znate šta je, što bi rekli, fora u cele priči između mene i Vesne, što jednostavno mi taj dan, ako je nekome ovakav ili onakav dan, mi smo jako otvoreni jedno prema drugom. Ujutru se čujemo, kažemo, ja kažem, Vele, nije mi dan, molim te, ajde, vidjet ćemo. Ali onda dođemo ovde i desi se čudo, nešto, ne, ali generalno balansiramo dobro i to je pokazalo, moramo da ponovimo da smo bili u prošloj sezoni stvarno najgledaniji. Svaka naša emisija je u svom terminu bila najgledanija, ubedljivo najgledanija i trudit ćemo se da to bude i ove sezone. Tako je, ja imam recimo trenutaka kada mi, prosto samo sam čovek, nekad mi se ne radi, onda njemu kažem, Siki, pomozi, ajde preuzmi malo veći deo emisije, a ja ću da budem, ne znam, da se smeškam i da najavljujem goste. On kaže, hajde. I onda to, ali to se ne primećuje. Prosto... Da, to se ne primećuje. Bila je samo jedna situacija, ja to uvek kažem, koliko mi uskačemo. Radili smo 2 emisije, u drugoj emisiji Vesi se desila tragedija njenoj prijateljici. Ona je samo ušla i rekla, Siniša, odradi sam emisiju. Znači, desilo se to i to. Nema govora. Ja sam odradio kao da ništa nije bilo i to je to. Znači, ali... To je jedan profesionalizam. Profesionalizam koji ona ima, koji ja imam i zato funkcionišemo tako i dajemo rezultate. Evo, Siniša je nedavno, možda par dana pred početak ove emisije, izgubio vrlo dragu osobu, privatno, lično. Nažalost, njegova baka više nije sa nama. Siniša je jako vezan za nju, ali on danas je na emisiji kao da se ništa nije dogodilo. I ja ovo vama otkrivam samo zato što ste vi naši, što ste bliski, inače o tome ne bismo naravno govorili. Hvala, najlepše, vi ste nama otkrili fore, kao što rekao ste, i tajne uspeha vaše emisije. I sa nestrpljenjem čekamo subotu 13.30 na televiziji Pink. Jeste, i samo moram da se zahvalim još jednom, iako znam da ovo ide na Grand Online, da se zahvalim kolegama sa portala na suportu, zato što nam pomažete, jer promovišete našu emisiju, a i kad god trebaju neke fotografije ili snimci, mi imamo zaista zavidnu arhivu kada je reč o Grand produkciji. Vi nam uskačete u pomoć i hvala na tome. Hvala. Nema čemu, hvala i vama.